Zašto kočiš se? Nešto je na putu. Šta je, ne vidim ništa. Nema ništa. Ne znam, tako osjećam. Osjećaš da je nešto na putu, a? Jesi budale. Molim vas! Šta je ovo? Šta je? Šta je tebe, si normalan? Ste čuli? Šta da čujem? Ne čujem ništa. Daj, saberi se malo. Spasite me! Jao, majko, mila! Jao, majko! Šta je tebe, si normalan?